I čao ekipo, dobrodošli u najnoviji klip. Ja sam malo zalutao, to jest moj traktor je zalutao, krenuo je kako košincu, ali nema veze. Uglavnom, mi ćemo danas da radimo sa ovim traktorčićem. Malo jest onako, možda je negdje i najveći krš u celoj igri, ali dosta dobar traktorčić, dobro animiran, sve je na svom mjestu, tako da idemo da, oho, stani. Stani, čekaj. Ne, tako. Ajmo sad polako, idemo. Jeste glasan, ali nema veze. Idemo malo brže. Tako. Uglavnom, imam ovdje akumulator. I kada se meni spava, ja uhvatim se za akumulator i malo se prodrmam, onako struja me malo pecne. A, znači, to je sastavni deo ovog traktora. I to je možda negdje najbolje rješenje da ne zaspite. Dešava se da odemo nekad, ja i komšija, znači odemo u šumu i ono, to bude noć, neka treća smena i onda jebi ga, ono što da vam kažem. Uglavnom, znate sve, idemo da natrpamo drvca na prikolicu, treba nam po metar ili po dva, ne znam tačno. Uglavnom, to ćemo sada da vidimo i lagano da odvezemo i prodamo drva. Nazad sam stavio tag, kao što vidite ima na ovim posljednjim točkovima, to jest na zadnjim ima tag, tako da to sam u shopu birao. Može također da se stavi kabina na ovaj traktor, malo ne stoji dobro kuka, ali ok, nije neki problem. Ajmo da vidimo, opa, evo ga, grize, dobro je, ide, izlazi, fino, znači nije loše i ovo da se koristi i u 19-ici, dosta dobar traktor, tako da nije loše. Ajmo da ga probamo ovdje, ajmo polako, bravo, izlazi on lagano, nema tu nekih problema, znači, samo po gasu. Dobro. Tako. To je to. Ajmo napred. Bravo, odlično. Samo ovo jedno mi se ne sviđa. Op, malo mi je volan. Dobro. Dobro. To ćemo opet da. Eto ga. Bravo. Stavimo traku za svaki slučaj. Pa ćemo, opa. Možda i nije pametno, ali ja sam je stavio. Ajmo sad da se spustimo. Ne znam koliko me čujete, zato što je auspuh je truo, znači užas je auspuh. Ne znam koliko me čujete od samog traktora. Znači tako kada dam gaz, mislim da me ne čujete bukvalno. Ali nema veze, uglavnom odite u komentare, lajkujte predlog koji vam se dopada. Ja bi onako voleo da to bude Lamborghini naredni traktor, tako da imate šta znam 3-4 u komentarima i možete da lajkujete. Ovaj je imao negdje oko 200 nešto, ako se ne varam, glasa. Znači bukvalno 200 ljudi je glasalo za ovaj traktor. Ili blizu 200. Uglavnom, glasali ste dosta, dosta vas je glasalo za ovaj traktor. Tako da nastavite dalje, glasajte, imate u komentarima par, ali ja bi voleo da to bude Lamborghini za narednu epizodu. To je Lambo, naš Lambo. Znači, ja ne znam koliko je ljudi vidjelo uopšte taj traktor, ali eto, možete da odaberete njega. Moja neka preporuka, sad vi kako god možete i za ostale da glasate, naravno. Ja na to neću nešto previše da utičem. Ok, ovdje samo da se ne polomimo. Idemo po gasu, ako me ne čujete, jebi ga, ali samo jako. Klackamo se ovdje, znači put je loš, ali mislim da imamo ovdje sa strane još drva. Tako da to ćemo sada da natrpamo na prikolicu. Evo, vidim ja nešto, meni koči točak. Znači, s jedne strane je stanje sranje. Ali dobro, sad ćemo mi to da rešimo. Op. Ovdje imamo jedno ispod.
A jebem ti. Joj, brate, dobro, dobro je da sam ga video, znači, napravio bi mi problem nenormalan. Okej, okay, ajmo sad polako da je spustimo. Pa onda skinemo tračicu. Tako. Pouključimo autoload. Bravo. Bravo, momak. To. Evo ga. Ajde, još malo. Dobar, dobar. Možda ovo čak i previše. Čekaj, stani. Evo, još jedno drvce je ostalo, ako se ne varam. Ne, nije. Okej, okay, sve smo pokupili. Ne, seri. Dobro, znači ovo je sad mnogo teško. Mnogo. Znači, bukvalno natrpao sam. Sačuvaj Bože koliko. Znači, užas. Čekaj, oho. Vidite kako mi dobro drži kočnica. Znači, sve pet bukvalno. Op, op. Op, op. Evo ga. Stavimo sada opet traku. Ovako. Jo, kako ovo lepo izgleda. Znači, malo jeste onako pijana prikolica. Znači, ali dobro. Uglavnom, mi ćemo sada da ispustimo ovdje nekako. Ja se nadam. Op, op. Op, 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 op. Drž se, drž se, drž se. Dobro je, dobro je, dobro je. Dobro je, tu smo. Jao, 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 jao. E, čekaj, sad moramo, moramo ovako. Stani, evo ga. Čekaj, samo da ne pocepam gumu ovdje. Op, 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 top, top, topa. E, tako. To je višak. Bum. I sad možemo lagano da nastavimo dalje, ekipo. Lajkujte ovaj video ako već niste. A, dosta je blizu sad. Kada budem sišao dole, da mislim da će da zakači prikolica. Mislim da će da zakači. Hoće. Jebi ga. Op, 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 op. To je sad. Kako da siđemo? Mogu ovako nekako. Ovdje. Samo da se ne prevrnem, bog te. Valjda neću. Ajde ovako. Op, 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 op. Dobar. Dobar. E, sad prc. Sad ne možemo da izađemo. Sad je sad. Ajoj. Šta smo napravili? Ne mogu da zakačim kako ja hoću. Jao, jao. Ajde. Ajde. To je to. Bravo, Rocky. Ajmo sad. Ajmo. To je to. Da, da, da. To je to. Idemo dalje. Samo gas. Samo gas. Ovdje smo izašli. Bravo. Bravo. Mislim da je definitivno najrđaviji od sve dece. Znači, najrđaviji traktor koji sam vozio do sada. A, ali dobro, pogledajte kako on izlazi ovdje. Znači, lagana priča za njega, braćo. Malo je problem kada zakači prikolica za zemlju, ali on ovdje lagano izlazi i to je sve pet bukvalno. Tako da, ekipo, ovdje smo lagani. Znači, zetorčina lagano. Kao da ima 50 konja, brate. A ima 43, ja mislim. Konjske snage. Tako da, lagano samo. Malo me ovo drvo kod točka zeza, pa malo koči prikolicu. Ali dobro, uglavnom, mi se nekako borimo, znači, najjači smo. Joj, kako mi je, ovaj, zadnje gume trebaju da se zamene, vidite kako su izlizane, ali ide on, nema tu sprdnje s njim, znači, ko se sa mnom još šali, ne, pa ne sme taj da se šali sa mnom, znači, kada vozim ovaj traktor. Ok, uglavnom, lajkujte komentare kako biste odabrali narednog pacijenta, to jest naredni traktorčić. Imate, znači, 4-5 komentara, uglavnom, uvek ovaj stavim. Sad ne znam, došle su posljednje epizode u 17-ici i bukvalno ponestaje nam traktora. Ali, vi možete također i vi da stavite neke predloge. Tako da može to da ovaj bude uvaženo, samo treba da bukvalno
sakupite najviše lajkova i to je to, znači sve pet na asfalt i možemo da dodamo koju brzinu. Ajmo. Tako je, Rocky, gas. Ne znam koliko me čujete od ovog traktora, znači auspuh je truo, ali ipak on vuče kao lud. Znači, kao lud vuče. Oho, oho, oho. Dobar, dobar, drži taj volan fiksi, budalo jedna. Znači, za malo da izginemo. Dobro, uglavnom, dobar je. Šteta što nema ovakav traktor za 19-icu. Znači, bio bi odličan za 19-icu. Tako da, ono, ali jebi ga, šta je tu je. Nadam se da će da izađe i za 19-icu, nije loš, onako zanimljiv, vrđav i sav nekakav čudan, ali dobro. Sada da prodamo naša drvca, oho, dobro, smanjit ćemo malo brzinu, okej, okay, u trećoj smo, treća, ajmo malo napred, ajmo rikverc. Znači, odlično me je poslužila i prikolica, znači, sve pet, bukvalno. Oooo, dobar, skini traku, evo ga, odlaze drvca. Dobili smo, onako, dosta novca. Ajde, evo ga, izlazimo. I ekipo, hvala vam puno na gledanju, lajkujte, znači, i video, i komentare. Šerujte ovaj video drugarima, znači zapratite me na Instagramu, imate sve u opisu klipa, također i Discord i Facebook stranicu i Facebook grupu. Vidimo se, veliki pozdrav i ćao!